Dobro veče. Gledate N1 Dnevnik. Ja sam Maja Žežilj. Ovo je priča dana. Pred predsednikom Srbije Tomislavom Nikolićem je još 8 meseci mandata. Traju spekulacije o mogućim kandidatima. Na pitanje da li razmišlja o predsedničkim izborima, Nikolić odgovara na engleskom. Not yet. I dalje otvoreno pitanje koga će podržati Srpska napredna stranka. Ovo su i ostali događaji dana. U večerašnjem dnevniku o vodama u Srbiji. Zašto Mladenovac neće da obaveštava građane o kvalitetu vode koju piju? I koliko je Srbiji potrebno novca u oblasti voda da bi se ispunili standardi Evropske unije? Kako se pokazao deo policijske opreme tokom posete mađarskog premijera Orbana? MUP i tužilaštvo istražuju sporni tender za nabavku opreme za policiju 2014. godine. Za N1 govori radnica fabrike Geoks iz Vranja, koja je dobila otkaz posle protesta u kompaniji. Ja sam bila jedina koja sam glasno rekla da je to da li je ovo demokratija, da li je ovo demokratsko društvo ili je možda neko robovlasnički sistem, da mi to ne znamo. U kompaniji bez komentara. Sutra promenljivo oblačno i malo toplije, temperatura do 28 stepeni. Iako do kraja mandata aktuelnog predsednika Srbije ima još 8 meseci, o kandidatima za tu funkciju uveliko se spekuliše. Pojedine opozicione partije razmatraju mogućnost zajedničkog kandidata. Druge već najavljuju kandidature svojih lidera, a i dalje je otvoreno pitanje koga će podržati vladajuća Srpska napredna stranka. Kada je 2012. godine pobedio Borisa Tadića, Tomislav Nikolić bio je predsednik Srpske napredne stranke. Čelo partije tada je prepustio Aleksandru Vučiću i praktično od tada mediji spekulišu o sukobu dve struje u naprednjacima, što su oni uporno demantovali. Ipak na pitanje na čemu će bazirati svoju predsjedničku kampanju i da li očekuje podršku SNS-a, Nikolić odgovara kontrapitanjem. Ko je vam rekao da ja razmišljam uopšte o predsjedničkim izborima? Pa da razmišljam? Ne. Koliko još ima vremena u ovom mandatu, još 7 meseci. Znači ne razmišljate još, ali ćete možda raditi. Not yet. To što Aleksandar Vučić još uvek nije jasno rekao da će SNS podržati Nikolića, pokrenulo je brojne spekulacije o tome da će naprednjaci izaći sa nekim drugim kandidatom za predsednika. Kao jedna od mogućnosti navodi se aktuelna potpredsednica vlade. O tome se zaista nije razgovaralo, ne govori se. Ono što ja često kažem, to jeste kruna svačije karijere. Dakle, ja još uvek ne razmišljam da se povlačim iz politike. Zbog toga što se povukao iz politike, odnosno što nije dobio mesto u novoj vladi, mediji su kao predsedničkog kandidata naprednjaka videli i bivšeg ministra pravde Nikolu Selakovića. Do Nikole Selakovića, koji je najavio da će se iz kabineta u Nemanjinoj vratiti u kabinet na Pravnom fakultetu, gde je zaposlen kao asistent kako bi završio doktorat, danas nismo uspeli da dođemo. Analitičari ocenjuju da su naprednjaci pred teškom odlukom i da neće uskoro izaći u javnost sa svojim kandidatom za predsednika. Za Srpsku naprednu stranku je mnogo veliki ulog da u trenutku kada ima nesumnjivu popularnost u biračkom telu opredeli se za nekog kandidata koji nije Vučić. Zašto ste ne opredeli za Nikolića, koji jeste predsednik? Što pretpostavljam da postoje neke kalkulacije koje govore da Nikolićeva pobjeda nije apsolutno izvesna. I da iz te perspektive oni još uvek oklevaju da li će ili ga neće podržati. Stanković smatra i da bi Nikolić, ukoliko ne dobije podršku Vučića i naprednjaka, teško odlučio da se ipak kandiduje na predsedničkim izborima. Đorđe Nasković, N1 Beograd. Predsednik Srpske akademije nauka i umetnosti profesor Vladimir Kostić odbacio je medijske spekulacije da će biti kandidat za predsednika Srbije na sledećim izborima. Dodaje da bi dalje pominjanje njegovog imena doprinosilo konfuziji u srpskom političkom prostoru. Kostić je u saopštenju naveo da je već u dva intervjua nedvosmisleno naglasio da mu ne pada na pamet da bude kandidat na predsedničkim izborima 2017. godine. Prvo, zato što to ni pod kojim uslovima ne želim. Drugo, što ne posjedujem ni sposobnosti ni znanja za takvu funkciju. I treće, što su neophodni poslovi u ovom mandatu u SANU tek započeti, naveo je profesor Kostić.
U nastavku dnevnika govorimo o vodama u Srbiji. Skupština opštine Mladenovac odbila je predlog da obaveštava građane o kvalitetu vode za piće. Da li su u pitanju stvari tehničke prirode ili za takvu odluku postoji neki drugi motiv? Od Skupštine opštine Mladenovac do parka u centru grada. Svi samo govore o jednoj temi – vodi koju piju. Veruj mi da mi voda crna, onako kao žuta, žutkasta, peskasta voda. I veruj mi, ja stalno Coca-Cola kupujem i pijem. Jutro sam pustila na česmu da stavim kafu da kuvam. Voda je bila kao kafa u šolji, a ne voda. Odsedi pa ćuti. U flašu da punim pa padne kamenac, pijem. Pa oni kažu da je zdrava, ali nije. Tema je iz parka došla do Skupštine kada je druga po snazi, ali opoziciona odbornička grupa Beli samo jako predložila. U trenutku kada analiza pokaže da voda nije ispravna za piće, građani moraju sa tim biti upoznati. To smo mi u svom predlogu decidno i hteli da sprovedemo. Vladajuća većina odbila je njihov predlog i time je priča o vodi pravo iz Skupštine lansirana u medije. Za N1 predsednik opštine Vladan Glišić objašnjava da je odbornička grupa SNS zapravo za predlog opozicije, ali je glasala protiv i ispostavlja se zbog pravne začkoljice. Beli su predložili zaključak, a naprednjaci ispravljaju. Trebalo je, kažu, da predlože rešenje. Srpska napredna stranka, koju čine odgovorni ljudi i građani ove opštine, nije glasala za takav predlog upravo iz tog razloga. Smatramo da takav predlog treba staviti na glasanje, ali u drugom pravnom obliku. Predlog je bio vrlo jasan, prošao je skupštinsku proceduru, dakle skupštinsku službu, prihvaćen je na dnevnom redu, tako da te priče čak o pravnom neobaveznom dejstvu nisu utemeljene. I tu svaka priča za ovu odborničku grupu prestaje. Ne žele, kažu, politizaciju te priče, iako ih u SNS-u baš za to optužuju. Da su, kako kažu, jeftinim političkim trikovima pokušali da skrenu pažnju na sebe, ne vodeći računa o interesu građana i JKP Mladenovac. Daleko od politike, u laboratoriji Gradskog zavoda za javno zdravlje koji analizira kakva je voda u Mladenovcu, poslednje analize kažu. U određenom broju uzoraka postoje odstupanja u pogledu sadržaja određenih specifičnih parametara koji se prate u vodi za piće, ali ta odstupanja generalno i kroz stručnu ocenu su protumačena da nisu značajna sa aspekta uticaja na zdravlje. Odnosno, to što građani osjećaju i vide, to su povišene koncentracije gvožđa, amonijaka, nitrita i mangana u vodi, kao posljedica prirodnog sastava vode koju Mladenovčani piju, a ne zagađenja s polja. A to što pojedini na pitanje N1 o vodi odgovaraju kontrapitanjem ko vas je iz stranke poslao, znači samo da će se ova priča nastaviti. Maja Nikolić, N1, Mladenovac. A po treći put, za samo dva meseca, voda reke Đetinje u Užicu je promenila boju. Ovog puta došlo je i do pomora ribe. Vesna Đurović ima detalje. Već drugi dan reka Đetinje je zamućena i ima plavičastu boju. Šta je uzrok tome, kao i manjem pomoru ribe, još uvek se ne zna. Obaveštene su policija, komunalna policija, Ministarstvo za zaštitu životne sredine, a Zavod za javno zdravlje uzorkovao je vodu. U prethodna dva meseca, mogu da kažem, ovo je već treći put da imamo prijav, odnosno da imamo zamućenje i promjenu boje vode. Tok je promjenjiv, kada voda pronese to što se desilo, jako je teško doći do samog uzročnika. Obzirom da je ovog puta, za razliku od prethodnih puta, došlo do zabeleške dva primjerka uginule ribe, morali smo da obavestimo i MUP, koji započinje svoju istragu za počinjiocem ovog dela. Prema informacijama iz Zavoda za javno zdravlje, prve analize uzorkovane vode biće gotove od 5 do 7 dana i tada će se znati pravi razlog zagađenja Đetinje. Inače, reka Đetinja spada u vodotok prve kategorije i u nadležnosti je Ministarstva za zaštitu životne sredine. Vesna Đurović, N1, Užice. A da bi se situacija sa prečišćavanjem i snabdevanjem vodom u Srbiji poboljšala, u narednih 25 godina potrebno je uložiti 10 milijardi evra, upozoravaju poznavaoci. Kako bi bilo više novca za oblast vodoprivrede, kao jedna od mera, odnedavno se pominje i poskupljenje vode. Do plavog zlata Srbi dolaze po socijalnoj ceni. To tvrde u Svetskoj banci uz savet. Kako bi bila kvalitetnija, voda u Srbiji mora da poskupi. U ime građana reagovao je predsednik.
Svetska banka neka nam da dovoljno novaca da isplatimo račune za sve građane i onda neka odredi koliko god hoće cenu. Šef Republike dodaje, država sa narodom koji nema novac da plati porez i račune ne može daleko da dogura i zato je protiv više cene vode. A najnađite jednog političara da kaže da je za poskupljenje. Stručnjaci iz Instituta za vodoprivredu Jaroslav Černi priznaju da je trenutna cena vode u proseku 2,5 puta niža od ekonomske. Još upozoravaju, samo 10% gradova prečišćava otpadnu vodu. Da se taj postotak uveća, trebalo bi u naredne 2,5 decenije uložiti 5 milijardi evra, a još toliko na vodosnabdevanje i zaštitu od bujica. U institutu pružaju znanje, ali kažu za novac je zadužena država. To znači, ajde sad da kažemo, ministar finansija. Onda, ministar koji je zadužen za vodu, to znači ministarstvo poljoprivrede gde je i zaštita životne sredine. Onda, iza toga, znači da država omogući povećanje kapaciteta naših preduzeća koje to rade. To se radi ulaganjem permanentnim u projekte. Iz Direkcije za vode Ministarstva poljoprivrede za sad umesto novca za projekte najavljuju dokumenta. Tvrde, do kraja godine biće usvojena strategija je upravljanja vodama do 2034. koja treba da posluži kao osnova za sprovođenje mera u cilju oporavka čitavog sektora. U strategiju koja će biti prvi korak ka uvođenju reda u srpske vode u najavi je i uredba kojom bi ekonomska cena bezbojnog napitka u narednih 5 godina sa sadašnjih pola skočila na 1,35 evra po metru kubnom. Poskupljenje neće biti naglo, a taj novac će se, uveravaju nadležni, ulagati u vodosnabdevanje. Adam Santovac, N1, Beograd. Ostanite sa nama, sledi i ova priča. U nastavku dnevnika govorimo o poslovanju Elektroprivrede Srbije. Zašto Fiskalni savet i EPS imaju različite odgovore na pitanje odakle 40 miliona evra rashoda više u tom javnom preduzeću. MUP Srbije i tužilaštvo istražuju nabavku opreme za policiju iz 2014. godine, a posle primetbi sindikata da je oprema koja je tada nabavljena lošeg kvaliteta. Sindikat Srpske policije objavio je i snimak jednog policajca koji na terenu izuva službenu obuću i cedi čarape natopljene vodom. Tako je ponovo otvorena priča o manjku odgovarajuće opreme za pripadnike MUP-a. Oduševljenje policajaca informacijom da im stiže nova oprema koju su preneli mnogi mediji nije dugo trajalo. Snimak je, tvrde u sindikatu Srpske policije, nastao u ponedeljak nakon celodnevnog pljuska, a snimili su ga policajci iz obezbeđenja rute kojom je prolazio mađarski premijer Viktor Orban tokom posete Beogradu. Bolestan policajac ne može biti dobar policajac na ulici. U sindikatu navode da oprema nije u skladu sa propisima i da ne odgovara nameni. Nezadovoljni kvalitetom proverili su deklaracije i došli do zapanjujućeg zaključka. Mi smo sa jedne deklaracije gde smo našli u kutiji sa čiznama videli da je kontrolu radio Alfa Control DO. Uputili smo pismo njihovom direktoru koji nam je odgovorio da ta ustanova uopšte nije vršila kontrolu navedene obuće. Mogu da kažem da je došlo do falsifikovanja deklarativnog lista koji se nalazi u kutiji sa obućom. To je samo deo problema, navode u Beogradskom centru za bezbednostnu politiku i podsjećaju na izveštaj koji su polovinom godine uradili zajedno sa Zrenjaninskim društvom protiv korupcije. Uredbom o izgledu uniforme nije propisan minimum kvaliteta delova uniforme. Izražena je sumnja u kvalitet isporučene robe, a nedostaje plan kontrole kvaliteta. Akreditovana laboratorija koja je ispitivala kvalitet redovno je prijavljivala da nema dovoljno uzoraka za to. I sami policajci žalili su se da je obuća loše kvaliteta i neudobna, kao i da zbog toga sami kupuju odeću za posao. U Beogradskom centru za bezbednostnu politiku kažu da je sam tender za nabavku policijske opreme iz 2014. imao previše manjkavosti i dodaju da oprema loše kvalitete ugrožava spremnost policije. Smatramo da prvo nije u redu ni sa ljudske ni sa profesionalne strane, dakle na ovaj način opremati policijske službenike. Oni imaju potrebu, dakle, da imaju što kvalitetniju obuću kako bi mogli da ispunjavaju efikasno svoje radne zadatke.
U Ministarstvu unutrašnjih poslova za N1 kažu da su bili obavešteni o problemima, da je sektor unutrašnje kontrole proverio sve segmente javne nabavke borbenih patika i izveštaj dostavio trećem osnovnom javnom tužilaštvu. U tom tužilaštvu rekli su za N1 da su izvršili provere navoda iz prijave, dobili rezultate veštačenja i sada treba da donesu odluku o sudbini tog predmeta, da li će biti krivično gonjenja ili će prijava biti odbačena. Zakonskih rokova za donošenje te odluke nema. Nikola Radišić, N1, Beograd. Fabrika Geoks iz Vranja i uslovi rada u njoj ponovo su tema medija. Ovoga puta u pitanju je protest radnika zbog prekovremenog rada i njegov epilog. Ali, kao i do sada, iz rukovodstva fabrike nema nikoga ko bi odgovorio na pitanja šta je istina o navodima radnika koji od letos svedoče o lošim uslovima rada u toj fabrici. Svi radnici mašine su zaustavili u ponedeljak kada je isteklo osmočasovno radno vreme, jer kažu da bez zakonske osnove stalno radi po više od 9 sati dnevno 6 dana u nedelji. O tome čime su nezadovoljni, direktorki je na protestu govorila jedna radnica. Mislim, mi smo svi stajali, ali ja sam bila jedina koja sam glasno rekla da je to da li je ovo demokratija, da li je ovo demokratsko društvo ili je možda neko robovlasnički sistem, da mi to ne znamo. Dobro, mi smo jeftina radna snaga, tako da dokle više prekovremenog rada. Zahtev je bio da uz produženo radno vreme dobiju više od polučasovne pauze. Umesto pauze dobila je otkaz. Ja sam bila svesna toga i htela sam da idem do kraja. Ja sam želala da ne samo sebe, nego i sve one ljude dole koji su izuzetno vredni i pošteni, svim tim što radi za minimalac, da se prekine ta tortura od 9 sati dnevno. Mislim, to je stvarno preterano. Na otkaz nije čekala, ali na ugovor o radu jeste. Bez ikakvog ugovora radila je, kaže, 8 meseci. Sada može da govori jer je otkaz već dobila, a zbog straha njene kolege ne žele da govore ako postoji mogućnost da ih rukovodioci iz fabrike prepoznaju. Osjećam se znači jadno, poniženo, bedno, zato što ne mogu kao prvo da kažem šta mislim, a da pritom ne budem kažnjena, maltretirana. Ja noćima ne spavam, znači ja u iščekivanju sam, znači šta će sutra da bude na poslu, znači odem nenaspavana, umorna, psihički opterećena, znači po stalnim sam grčem i po stalnim sam pritiskom. U inspekciji za N1 kažu da ne mogu da kažu ništa. Upućuju na nadležno ministarstvo, odakle stiže saopštenje da inspekcijski nadzor obavljen, da su obavešteni o protestu zbog višednevnog prekovremenog rada, da je ta odluka promenjena, radnici imaju pravo na naknadu. Za slučaj Gabrijele Krstić u saopštenju piše da je njen ugovor o radu istekao 31.8., a da je i posle toga radila, moraće da dokazuje na sudu. Protest radnika nije snimljen. Poslednji i jedini snimci i slike iz Geoksa ostaju kada je fabriku posetio premijer. Priča o Geoksu opet je bez druge strane. Direktor, kažu, nije u fabrici, a na telefone i mailove poznate redakciji niko ne odgovara. Gordana Bjeletić, N1, Vranje. Premijer Srbije Aleksandar Vučić primio je danas glavnog zamenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Mary Warlick. Premijer Vučić je sa Warlick, zaduženom u State Departmentu za energetske resurse, razgovarao o potrebi diverzifikacije energetskih izvora sa ciljem da se osigura bezbednost snabdevanja Srbije energentima, kao i o drugim pitanjima od zajedničkog interesa iz oblasti energetike. Šta je istina o poslovanju Elektroprivrede Srbije i da li su njeni zaposleni zaista povlašćeni, pa im plate u vreme štednje nisu smanjene za 10%. U Fiskalnom savjetu tvrde da je EPS probio plateni fond za 40 miliona evra, dok iz tog javnog preduzeća takve navode demantuju. Odakle je 40 miliona evra rashoda više u Elektroprivredi Srbije? Odgovori se razlikuju na relaciji Fiskalni savet EPS. Jer dok prvi tvrde da se Elektroprivreda Srbije nije pridržavala mera štednje i nije smanjila zarade zaposlenima, u EPS-u Fiskalni savet demantuju. EPS je u 2015. godini bio u obavezi da isplati ukupno 3,3 milijarde dinara na osnovu posebnog kolektivnog ugovora koji su potpisali sindikat i Ministarstvo rudarstva i energetike. Dodatnih 1,4 milijarde dinara su troškovi prijema u termoelektrani Kostolac dela radnika angažovanih van radnog odnosa i preuzimanja u rudarskom basenu Kolubara zaposlenih iz preduzeća Kolubara usluge neophodnih za stabilno odvijanje proizvodnje, što je odobrila vlada Srbije. Stav uprave potvrđuju i sindikalci Elektroprivrede Srbije, ali nezadovoljni uslovima poslovanja i predloženim procesom restrukturiranja najavljuju i štrajk. Poručuju, EPS za državu mora biti prioritet, to je žila kucavica privrede. Odgovorno tvrdim, zaposlenima u Elektroprivredi Srbije od trenutka uvođenja zakona o solidarnom oporezivanju zarada nisu povećavane zarade.
I onda dolazimo u poziciju da je EPS u stvari žrtva političkog sistema. U Fiskalnom savetu, međutim, uvereni su da EPS posluje sa nizom problema. Za N1 Vladimir Vučković objašnjava. Računica jasno pokazuje da gubitka EPS-a, Srbijagasa i ostalih javnih preduzeća nije bilo, do smanjenja plata i penzija nije moralo ni da doći. Tendencije su zaista upozoravajuće u pogledu zaduženosti EPS-a koja dinamično raste, dostiže gotovo 1.200.000.000 evra i brzo se povećava taj dug. Ne vidimo da dolazi do suštinskih promjena u preduzeću, da se kontroliše masa zarada, da dolazi do neophodnog broja, smanjivanja broja zaposlenih, da se smanjuju tehnički gubici, krađa. A vreme za rešavanje nagomilanih problema uveliko curi, podseća Vučković, jer su rokovi da Srbija završi restrukturiranje EPS-a do sada samo pomerani. Maja Đurić, N1 Beograd. Ispred zgrade Automoto Saveza Srbije u Beogradu protest privatnih šlep službi. Traže da im se dozvole da rade na koridoru 10 van sistema tog saveza. Protest je održan dve nedelje posle fizičkog obračuna radnika Automoto Saveza i jedne privatne šlep službe u Leštanima zbog uklanjanja i opravke automobila sa stranim tablicama. Na autoputu od Subotice do Preševa za njih nema posla, iako misle da je to njihovo radno mesto. Poslednji nesporazum oko toga ko ima pravo da odvozi i popravlja vozila sa autoputa završio se tučom između vlasnika šlep servisa i radnika Automoto Saveza. Međutim, strasti se nisu smirile, već su prerasle u protest privatnika ispred AMSSA. Mi privatnici nismo došli ovde da se svetimo nikome, nego da ukažemo na ljudska prava, na ljudsko dostojanstvo, i nismo divlje šlep službe. Svaka šlep služba je registrovana u Ministarstvu saobraćaja. Želimo da obavljamo našu delatnost i naš posao kako valja. U Savezu kažu da su više puta pozvali privatnike na dogovor. Međutim, oni se nisu odazvali. Neko protestuje da bi dobio mogućnost da ponovo unosi anarhiju na putevima u smislu pružanja usluga. Nemaju kriterijum vezano za cenu rezervnog dela, za cenu šlepa, cenu usluga koji prenaduvavaju cene, a često i sami sabotiraju one koji su putnici, navernici kroz našu zemlju. U Srbiji je registrovano oko 1300 šlep servisa, ali samo oni koji su u okviru sistema AMSS mogu da rade na autoputu. Ipak resorna ministarka kaže da Automoto Savez nije povlašćen, ali je jedino udruženje koje je do sada ispunilo uslove za takvu vrstu posla. Ekskluzivno pravo se ne može dobiti, ali se može dobiti pravo da radite na koridoru 10 u ugovornom odnosu sa putevima Srbije upravo na osnovu javnog poziva. Ministarka saobraćaja kaže da informacija koja se pojavila u medijima da Nemački Automoto Savez upozorava svoje građane koji prolaze našim autoputem na problem sa divljim šlep službama nije u potpunosti tačna, te da u uređenijoj situaciji na koridoru 10 i policija vodi više računa nego ranije. Jelena Zorić, N1, Beograd. Gledajte Dnevnik, do kraja donosimo i ovu priču. U svetu trenutno 50 miliona dece živi prisilno raseljeno iz domovine zbog ratova, nasilja i progona. Gotovo svako drugo dete dolazi iz Sirije i Afganistana, a sve je više onih koji su ostali sami. Broj dece koja beže bez roditeljske pratnje se utrostručio. To je prava kriza dece. Ministarstvo rudarstva i energetike reagovalo je povodom izjava Miroslava Bogićevića i saopštilo da nisu tačni navodi da je ministarstvo bilo kome poklonilo bilo kakvu imovinu koncerna Farmakom MBDOO Šabac ili rudnika u njegovom vlasništvu. Kako se navodi, činjenica je da su koncern Farmakom i rudnici u njegovom sastavu imali 7 dozvola za geološka istraživanja, ali sva istražna prava prestala su da važe. Da pojasnimo, koncern Farmakom MBDOO Šabac nije bio vlasnik zemljišta na istražnim poljima. Takođe, mineralne sirovine su vlasništvo Republike Srbije, a ne kompanije koje vrše istraživanja ili eventualnu eksploataciju. Tako da ne može da bude ni reči o poklanjanju bilo čije imovine, navodi se u saopštenju ministarstva.
Predsednik Demokratske stranke Bojan Pajtić dao je danas izjavu Višem javnom tužilaštvu povodom pretnji smrću koje su upućene njemu i pokrajinskoj poslanici sa liste te stranke Jeleni Balašević. Pretnje su objavljene na društvenim mrežama u aprilu. Upozoravam Vučićev režim da govor mržnje koji emituju on i njegovi funkcioneri direktno dovodi do ovakvih incidenata i dovodi do pretnje, dovodi do mogućnosti nasilja i atmosfere hajke. Upozoravam gospodina Vučića i njegove saradnike da će govor mržnje koje emituju protiv novinara, intelektualaca, umetnika, predsjednika Demokratske stranke i predstavnika Demokratske stranke kao najvažnije opozicione stranke na kraju dovesti do toga da će neko stradati kao žrtva te atmosfere koju su oni produkovali. A potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke Milenko Jovanov Pajtićeve navode nazvao je halucinacijama. Pajtić halucinira da se protiv njega koristi nekakav govor mržnje, rekao je Jovanov i dodaje da se ne može govorom mržnje nazivati iznošenje činjenica. U nastavku o nasilju nad ženama. Od početka ove godine život je izgubilo 16 žena. Dok u vladi kažu da se na prevenciji radi, stručnjaci upozoravaju da institucije ponavljaju greške i da ne poštuju zakonske procedure. Ubio trudnicu, bacio ženu sa osmog sprata, ubio suprugu i bebu. Zločini su koji su se za samo manje od mesec dana dogodili u Srbiji. Organizacije koje se bave prevencijom i zaštitom žena registruju rast takvih slučajeva, a zabrinjava i to što se i pored brojnih inicijativa ponavlja da zakažu institucije. Mi nećemo imati pomak u državi Srbiji. Mora ta odgovornost profesionalaca da se uspostavi, da vrlo jasno bude, znate, ko je odgovoran, zašto je odgovoran i da institucije preuzmu taj svoj deo odgovornosti, da ne bude stalno izgore, mi nismo znali i nismo tu mogli ništa da učinimo. Ne, nažalost, u najvećem broju slučajeva institucije su znale, mogle su da preduzmu mnogo više, ali nisu. Kako bi se stvari pomerile sa mrtve tačke, potpredsednica vlade Zorana Mihajlović i stalni koordinator Ujedinjenih nacija u Srbiji Irena Vojačkova-Solarno potpisale su projektni dokument o zajedničkoj saradnji u borbi protiv nasilja nad ženom i decom vredan oko 845.000 evra. Nastavit ćemo da podržavamo srpsku vladu u ovom projektu koji se bori protiv tog društvenog i socijalnog problema. Nasilje nad ženama je potpuno neprihvatljivo. Žrtve nasilja treba da dobiju pravnu i socijalnu podršku ne samo u Beogradu, već i u celoj Srbiji. Kada 1. decembra, nadam se što pre, budemo pročitali da nijedna žena nije ubijena u toku te godine i da nijedno dete nije stradalo u porodičnom i partnerskom nasilju, onda možemo da kažemo da smo uspeli u ovom poslu. Statistika pokazuje da u Srbiji svaka druga žena trpi neki vid nasilja, a da je u poslednjih 10 godina život izgubilo 314 žena. Prema podacima zaštitnika građana, gotovo 15% krivičnih prijava za nasilje u porodici završava se upravo takozvanim tužilačkim oportunitetom, kada umesto izvršenja kazne, optuženi plaća kaznu u minimalnom iznosu od oko 40.000 dinara. Jelena Mirković, N1, Beograd. Vesti iz sveta. Poslednji podaci govore da nikada nije bilo više dece koja su ugrožena ratovima i siromaštvom. Agencija Ujedinjenih nacija za decu saopštila je da je skoro 50 miliona mališana širom sveta prisilno raseljeno iz domovine zbog ratova, nasilja ili progona. Višegodišnji rat u Jemenu, najsiromašnijoj državi Arabljanskog poluostrava, odneo je hiljade života i naterao u bekstvo skoro polovinu stanovništva. Dečije igrališta su sada poligon za tenkove, a škole, vrtići i bolnice otvoreni su samo u pauzama sukoba kome se ne nazire kraj. Bežali smo, moji roditelji, moja braća i sestre, cela porodica. Sve smo ostavili u kući. Potrpali smo se u kola i krenuli čak i bez hrane i vode. Mali Elijas je samo jedno od hiljade dece koje je pobeglo od saudijskih bombi i lokalne Al-Kaide. UNICEF je u najnovijoj analizi naveo da je 28 miliona dece raseljeno zbog nasilja i sukoba. Čak 10 miliona dece preseljeno je u druge države. Skoro 50 miliona dece su izbeglice, migranti ili raseljeni, a čak 28 miliona je bilo žrtva rata i drugih sukoba. To je duplo više nego pre jedne decenije. Broj dece koja beže bez roditeljske pratnje se utrostručio. To je prava kriza dece. Od ukupnog broja dece izbeglica, 45% njih dolazi samo iz Sirije i Afganistana.
Sve je češći slučaj da ta deca putuju sama, pa je tako prošle godine 100.000 maloletnika bez pratnje podnelo zahtev za azil u 78 zemalja sveta. Evropa, koja snosi svoj deo odgovornosti za ratove na Bliskom istoku, pokušava da problem drži što dalje od svojih granica. Terorizam nije novi problem koji je stigao sa izbeglicama, ali zato što ne dolazi svaka izbeglica sa dobrim namerama, mi ćemo pojačati mere bezbednosti. Situacija je svakako bolja nego pre godinu dana, ali ima još puno toga što treba učiniti. Izveštaj UNICEF-a ukazuje da situacija ipak nije bolja. Deci migrantima prete opasnosti kao što su davljenje tokom prelaska mora, dehidracija, neuhranjenost, otmice, silovanja ili ubistva. A onda će političari odlučiti da li imaju pravo na azil. Vladan Alimpijević, N1. Od danas do 18. septembra u Brazilu će trajati paraolimpijske igre. Na njima učestvuje 4350 sportista iz 176 zemalja. Prenose se olimpijske paraolimpijskih igara biće prvi put u istoriji emitovani u 154 države. Nemački sud u Bonu, gde je sedište paraolimpijskog komiteta, odbio je zahteve 84 ruskih sportista koji su tražili sudsko odobrenje da nastupe na igrama. Međunarodni paraolimpijski komitet je 7. avgusta suspendovao Rusiju sa igara zbog navodnog sistemskog dopinga. A stigli smo i do prognoze vremena. Vaš izbor. Obuća Metro. U blizini naših krajeva, tačnije iznad južne Italije, nalazi se ciklon koji utiče na vremenske prilike u našoj zemlji. Upravo zbog toga noć će biti malo do umereno oblačna. Na jugozapadu zemlje moguće su slabe padavine, uglavnom pljuskovitog karaktera. I sutra su pljuskovi najverovatniji u južnim predelima, naročito posle podne kada će biti prolazno malo oblačnije. Ipak veći deo dana biće delimično sunčan i suv. Duvaće uglavnom umeren istočni vetar. Na području Banata mogući su pojačani udari vetra. Upravo će u vetrovitom području broj stepeni noćas biti najviši, čak 19. U ostalim predelima minimalna temperatura od 14. U Beogradu najniža dnevna 18 stepeni. Sutrašnja maksimalna temperatura uglavnom od 25 do 28, koliko nas očekuje i u glavnom gradu. Temperatura se neće značajnije menjati ni u petak, uprkos lokalnim nestabilnostima koje su najverovatnije u poslepodnevnim satima na jugu zemlje. I prvi dan vikenda mogući su pljuskovi u južnim predelima. Subota će biti promenljiva i sunčana i oblačna, topla i vrlo topla. Zbog blizine ciklona nestabilno i u nedelju. Na jugu i jugozapadu zemlje i dalje će postojati uslovi za povremene pljuskove. Međutim, temperatura će biti iznad višegodišnjeg proseka za ovo doba godine. Toliko o vremenu. Vaš izbor. Obuća Metro. Vi ste gledali Dnevnik, vesti pratite i na našem sajtu n1info.com i na društvenim mrežama. Prijatno veče i ostanite uz N1.